Denis, sad sam Milošu rekao, sve ide dobro do gola, do 16 terca, onda tu stanemo. To je treća utakmica na polju takva. Pa jednostavno, mi imamo malu krizu rezultata, nemamo krizu igre, igramo dobro, stvaramo šanse, ali eto, nešto se dešava da jednostavno u toj završnici ne reagujemo kako treba i to nam se kasnije stigne kazna i primimo taj jedan gol. Tri utakmice na gostovanjima, sve 3-1-0. Uz to smo igrali možda bolje nego kod kuće, da izuzmemo Vranje. Mačva je ipak bila bolja, to moram da priznam, tako da... Dobro, imali energije, imali želje, sigurno ima, ali šta je to što možda u datom trenutku nedostaje? Da li dovoljno iskustva za tu prvu ligu? Pa verovatno je to malo, mi smo ipak mlada ekipa, kada pogledate, mi smo... Možda je prosek nekih 22 godine. Miloš Nikolić je najstariji igrač pored kapitena. Ja sam treći najstariji igrač, znači sa 25-26 godina. Tako da mislim da nam nedostaje malo iskustva. Ove nedelje smo vežbali mnogo toga na treninzima što se tiče završnice. I mislim da evo, 600 kola već sad uz pomoć publike, uz pomoć svih ovde, da dođu što većem broju pozovih publiku, naravno. Da pobedimo Zemun, jeste Zemun favorit, imaju izuzetno dobre igrače, individualce, ali mi se nećemo predati u Pirotu, se mnogo što šta mi pitamo, tako da nadam se pobedi i gotovo sam siguran da ćemo svi dati 200% u nedelju, ali vidjet ćemo kako će biti. Ja se nadam pobedi, naravno. Da razbijemo konačno taj maler u onom smislu da uđe ta lopta u gol. Da, ja mislim da je potrebno ovoj ekipi samo jedan pogodak. Da uđe jedna lopta i mislim da će u nastavku prvenstva biti sigurno biti više bodova. Sigurno sam. I ova dva gostovanja što imamo posle Zemuna u Inđiji i u Novom Sadu protiv Proletera, mislim da mi igramo i u gostima isto kao i kod kuće, tako da bitan je samo taj jedan gol da postignemo, siguran sam da će biti. Evo, Pirgosi su došli, spremaju se, navijački rekviziti se spremaju za nedelju. Da pozovemo Piroćance da napunimo ove tribine. Da, ja se nadam da će Pirot da dođe, da će Pirgosi i navijači svi doći u što većem broju, da pokažemo cijeloj Srbiji, bez obzira na rezultat, da imamo vernu publiku i uz pomoć njih da pobedimo u nedelju.